Jedan od najvećih kantautora iz Hrvatske, ja bih rekla svih vremena, gospodin Tonči Huljić, uskoro nam sa svojim projektom Mediteraneo stiže u Beč. Koncert će biti održan 19.6. i to na otvorenom u Kur salonu Štat Parka. Gospodin Huljić stiže nam u Beč sa svojim horom i orkestrom, riječ je o zaista velikom projektu, a interesovanje publike za ovaj koncert je zaista veliko s obzirom da naša dijaspora još nije imala priliku vidjeti i čuti ovako nešto. E sad, ja znam toliko, a mnogo više znaju moje današnje gošće, organizatorice i menadžerica Silvija i Kristina. Dobar dan i dobro nam došle. Dobar dan. Hvala na pozivu. Kako ste mi, kako teku pripreme, je li stresno? Definitivno je, s obzirom na to da je to stvarno već uskoro. Vrijeme jako brzo prolazi i naravna stvar, oba dvije imamo drugi posao glavni i uz obitelj i ostalo, dosta je stresno, ali kad te Tonči Huljić nazove i pita da li možeš pomoći, to je taka velika čast da to nema drugo nego da pomogneš jednostavno. Tako je, i meni je zaista čast što i ja lično i televizija You Planet učestvuju u cijelom ovom projektu. Kristina, evo nekako znamo već, s obzirom da je gospodin Huljić bio gost kod nas u studiju, znamo da dolazi sa velikim orkestrom i velikim horom, znamo da tu pjeva njegova ćerka Hana, da nam je specijalni gost Petar Grašo. E sad, šta nam možete reći u programu? O programu, znači, to je mediteranska večer ispod zvijezdanog neba Beča, to je njegova vizija. Zato tako i kasno počinje, neko će se možda pitati zašto u skoro 10 sati. Upravo zato da bude noć, da budu zvijezde na nebu, nadamo se. I bit će još jedan specijalni gost koji možemo danas već najaviti, jer smo danas dobili potvrdu toga. Mm-hmm, mislim da je to još jedna onako poseban efekat za ovaj koncert. Doći nam Jelena Rozga. Ma nemojte mi pričati, šokirali ste me. Pozitivno, stvarno mi je baš drago. Danas smo čule, u 14 sati smo dobili potvrdu, Jelena nam stiže, tako da će to baš biti onako mediteranska večer, splitska noć u Beču. U srcu Beča, da, u srcu savršeno. Beča, baš tako. Savršeno. Da. Dakle, Tonči će sa svojim orkestrom i horom izvoditi pjesme iz tog projekta Mediteraneo. Da, upravo to. Plus specijalni gosti. Sad i mi ćemo biti, ja mislim, malo možda i iznenađeni kako će to oni povezati. Sigurno su za nešto pripremili, ono, baš posebno. Sigurno. Da. Je li već negdje bio takav sličan koncert? Ne, na taj način definitivno. Na taj način nigdje, jel tako? Tako da zato i ne znamo kako će biti. Ne, i to je stvarno, ko da si baš izabro Beč, inače Tonči Beč jako obožava, znamo da je slavio svoj 60. rođendan u Beču na Glorijet, to je bila velika fešta. Beč je za njega nešto posebno i, ko što rekla Tina, Tonči kad nešto radi ima svoju viziju. I ta vizija, to ćemo vidjeti uskoro na koji način će to biti, ali da su i Petar Grašo, i Jelena Rozga, i Lorena, i Hana, svi na jednoj bini, na taj način, u tom okviru, to je nešto specijalno i to stvarno se ne bi trebalo propustiti. Evo. I mislim da neće biti ponovljeno nigdje više. Ja mislim da je to baš ono specijalna, samo za Beč, specijalni program za Beč. Da. Da. E sad, kad bi nekako mogli, a moći ćemo posredstvom naše televizije, dojaviti svima zainteresovanima da dođu iz Hrvatske, što da ne, da. Iz Njemačke, da. Recimo Slovenije, da dođe što više publike, jer zaista je očigledno jedinstvena prilika. Da, obavezno. Stvarno, ja mislim da ne smije se propustiti. Toliko propusti, sam će biti kriv. Gledamo da nam bude stvarno svima zajedno jedna lipa, dalmatinska, mediteranska večer pod zvijezdani nebom Beča. Prognoze vremenske su top za sada. Plan, sam vas htjela pitati. Plan B, jer to je jako bitno, naravno, kad je na otvorenom. Plan B postoji, ali o njemu nećemo. Ja mislim da će biti plan A. Nema sasvim dovoljno. Neće biti potrebe. Imamo često upit zašto je to ponedjeljak, zašto to tako kasno počinje. Ja kažem, ljudi, dođite, vidite, uživajte, naspavat ćete se. Molim vas, ljeto je, niko tako rano ne ide spavati. Tako je. I stvarno, treba se to pogledati. Da. S obzirom da sam bila svjedok nekoliko vizija gospodina Tončija Huljića kroz prirodu moga posla, znam sigurno da ni ovaj put neće pogriješiti. Neće, sigurno ne. Sigurno ne. Ja mislim da će biti stvarno specijalan i poseban doživljaj. Mislim, mi se stvarno radujemo, imamo dosta posla i oko toga, ali radimo od srca.
I baš nam je stvarno čast, kako ste već rekla, da možemo učestvovati u tom projektu. I tako ja kažem, pozivamo sve da dođu jer će i oni biti dio toga. Da. A kako će izgledati kurs salon? Ovako će izgledati. Kako je to baš dvije večeri pred najdužu noć. Tonči zato tako i želi da se malo kasnije krene, da bude potpuno mrak. I taj kurzelon, kak je sam od sebe dosta veliki i dosta širok, to će svjetliti u posebnom svjetlu. Biće ogromne palme naprijed, pred binom, masline, ogromna bina i to je to. Taj šta nam tu fali, ja ne znam. Fali nam još miris mora, jedino da donesemo. Jedino da donesemo malo mora za kulinariku, biće, uglavnom bina će biti. Nisam se umjela uopšte. Miris vina će biti, a mora, dobro, to moramo možda malo zamisliti u glavi, ali... Tako je, malo vino, malo sira, eto, tu su masline, imamo i palme, pa šta fali nam, samo još more. Baš tako, baš. Dođemo kupaćem. Da, pa ja se nadam da će biti toliko toplo da ćemo biti u prilici. Biće, da. Da, divno, savršeno. Nego ja ću ponovo Jelena Rozga, zaista ste me šokirali sa tim. To je bio plan da malo šokiramo. Divno je što je baš ponedjeljak, pa je, s obzirom da znamo da Jelena mnogo radi i da je dosta zauzeta, divno je što je to ponedjeljak ovdje u Beču, te je slobodna i moći će da dođe. Da, odlično. Čuli smo onako već da bi bio plan tu, ali danas kad smo dobili potvrdu, ono baš ekstra, mislim, stvarno posebno. Posebno. Ona je stvarno jako zauzeta, teško ju je dobiti inače jer smo i mi drugom prilikom isto gledali da dođe za Beč, ali nije tako jednostavno. Mm-hmm. Tako da nas ovo stvarno ekstra raduje, da ćemo i nju upoznati. Da, tu je igrašo onda. Jes, njega već dobro znamo. Zet. Da, Zet je tu. Znači, svi će biti na jednoj pozornici. Čerka je tu, Zet je tu, ma to je savršeno. To baš posebno, nisu još nikad zajedno bile. Nikad nisu izvodili pjesme tako zajedno na jednoj pozornici. Da, Hana Grašo i Zet, večeri, svi će biti tu, da. Baš tako. Da, cijela pora, porodični koncert. To će biti family business. Family, da. Ali bit će sigurno dobra atmosfera, s obzirom da zaista nekako ta muzika posjeća na sve, bar malo starije, koji dolazimo sa prostora bivše Jugoslavije, sve nas podsjeća nekako na predivna vremena, kad smo svi odlazili u Hrvatsku na more, uživali u predivnim zvucima Mediterana, te muzike, pa vina, kako ste rekli, također. Da, i ne smije se zaboraviti, mislim, obitelj Huljić je odgovorna za 600 hitova bivših prostora Jugoslavije. Tako je, tako je. Mislim, svak od nas zna minimum 100 njihovih pjesama. Ne jednu, nego stvarno 100. Tako je. Da. Pa malo bi nam bila ta jedna noć da se preslušaju, ali hitovi, zaista hitovi. Da, zaista hitovi. Da. Pa ja htjedoh reći da koristim ovu priliku da pozovem sve naše gledaoce, bez obzira odakle dolaze, da dođu na ovaj koncert i da uživaju u ovoj atmosferi. Lijepo se prisjetiti zaista i osjetiti ponovo taj miris Mediterana, miris Jadranskog mora i zvuke te predivne muzike. Da, upravo tako. Baš to. Da. Gdje se mogu kupiti karte kad smo već kod karata, s obzirom da publiku to sigurno zanima? Da, tu ima više načina. Preko interneta www.eventimlight.com. Tu se mogu kupiti ulaznice s time. Ako tamo se klikneš, tamo ćeš dobiti malo povoljnije cijene nego na e-ticket, tu je druga mogućnost. A od ponedjeljka će biti kasa otvorena u kurs salonu, tamo se ljudi isto mogu uzeti ulaznice. Mm-hmm. Eto to na ta tri... U nekim kafićima je nešto kako smo navikli. Ne možemo vremenski, stići. Ali Ali inače, ako ima neko pitanje, neko u vezi ulaznice, isto se može kliknuti na Tonči Huljić. Isto kad Tonči Huljić koncert Beč, izbacit će sigurno i plakat i reklamu. I sve ostale informacije imaju na plakatu i naš kontakt. Tako da se može nas pitati. Evo, mene što bude zanimalo, ja ću pitati vas. Evo, to nije problem. Da, evo ja odmah da utanačim, s obzirom da mi je i to priroda posla. Dakle, može li naša ekipa doći pa da obećamo svim našim gledaocima koji ne dođu da će imati priliku pogledati dio atmosfere? Pričali smo s Tončem u vezi toga i... Naravno, stvarno, ovisi kako bude poslije koncerta raspoloženje, ali on nama nako ne može odoliti, tako da za kratki intervju bit će sigurno vremena i pokušat ćemo možda da Jelena par riječi kaže i Petar, napravit ćemo naravno. Ja znam, publika to isto želi vidjeti
Sigurno. Malo nešto i čuti, isto naravna stvar napravit ćemo. Sigurno, sigurno. Da, i da snimemo malo tako atmosferice, da. Malo pjesama, malo publike. Malo ću prije toga nešto malo popiti pa će biti sve laganije. Da, da, lako ću ja s vama, da, neće da. Biti problem. Ne, ni najmanje. Biće nam dobra fešta. Tako je, znam da me volite, tako da mi je, imam prolaz. Baš, bez tako. Problema. Da. Dobro, šta sam još htjela da vas pitam? Za meteorologe sam vas pitala, rekli su bit će lijepo vrijeme. I ja sam sama danas pogledala šta kažu za 19.6. Kažu bit će vrijeme toplo, bit će tokom dana sunčano, noć se očekuje da će biti topla. Zvijezdana. Zvijezdana. I sljedeći dan sunčan, tako da tako bi trebalo je, biti ići po planu. Znači, potrebno je da dođemo tamo, potrebno je da ponesemo našu dobru volju i dobro raspoloženje, a sve ostalo je do porodice Kuljić. Baš tako. Dva Kuljić, zadatka, Grašo. Doći i ima dobro raspoloženje. E sad imamo i novo iznenađenje, Kuljić, Graša, Rozga. Baš tako. I Lorena ne želimo zaboraviti. Mlada pjevačica sa jako dobrim glasom i već dosta hitova i ona već je napravila, tako i ona ima isto svoju priliku. Odlično. Da, to sam vas htjela pitati. Da li će to biti samo pjesme koje je komponovao gospodin Huljić za Rozgu i za Grašu, ili će to biti neki opus? Imate li pojma o tom? Znamo da će biti dosta instrumentalno što se Tončija tiče, to njegove te neke vizije. On ima par pjesama što je napravio i za filmove, ko Victory, ta njegova glazba. Biće miks od toga svega, znači malo instrumentalno i naravna stvar kad budu Petar i Jelena, kad budu pjevali, to će biti ono kako je nama poznato. Da, kako smo i navikli i kako volimo. Pa mnoge njihove pjesme se pjevaju u horski, tako da će to biti potpuno ugođaj. A možda nam ispreme neko iznenađenje, vidit ćemo. Ko će znat, ko će još tu doći. To se ne zna kako su. Svi su jako muzikalni, svi su onako da. U tom opuštenom štihu, tako da. Da, možda naprave i neki duo, trio, da, ko će tako, znati. Da, ko će znati. Da. A ako je malo Albica propjeva... E, baš tako, zato treba doći, nikad se ne zna tako šta će biti stvar. Sve dok nas policija ne otera. Tako je, tako je. Ne biće dobro. Super. Ok, hvala vam što ste izdvojili današnje vrijeme da dođete u naš studio, da budete naše gošće. Želim vam što manje stresa sad do 19.6. Hvala. Želim vam mirno more. Mirno more, baš to bitno. Da, da, mirno more i predivnu noć 19.6. Družit ćemo se svi zajedno, evo i ja još jednom pozivam, družimo se zajedno, bit će stvarno posebna večer, posebna noć. Da. Da ponovimo još jednom karte na e-tiket, je li tako? Ima na e-tiket, ali povoljnije su na eventimlight.com. Ok. Eto, i rekli ste u kursalonu. Kursalonu od ponedjeljka cijeli dan i na večer se mogu isto ulaznice kupiti bez problema. A i na dan koncerta čisto. Na dan koncerta, da, isto. Da, naravna stvar. Boga mi, bit će gusto. Biće. Hvala još jednom što ste bili sa nama. Hvala na pozivu. Evo, ja ću još jednom iskoristiti priliku. 19.6. nemojte zaboraviti. Noć Mediterana u srcu Beča. Tonči Huljić, Jelena Rozga, Petar Grašo, Hada Grašo, Lorena. Mislim da sam dala sasvim dovoljno razloga da potražite kartu za ovaj koncert. Vidimo se tamo. Ko ne bude mogao doći, bit će reportaža na You Planet. You Magazine ide dalje.